Ćao, čao! Ja sam Lidija i evo bliže nam se ovi novogodišnji praznici i ja sam rešila da vam pokažem šta možete da poklonite vašoj najboljoj prijateljici za novu godinu. Ja sam ovih dana pravila dosta ovih friendship narukvica, raznih boja, dezena, sa cirkonima i sa nekim džidžabidžama, pokazat ću vam. Pa sam rešila i vama to da pokažem kako možete da napravite ove friendship narukvice. Jako je lako, iako izgleda da je komplikovano, ali uopšte nije tako. Evo ja sam kupila neke konce u pozamanteriji, kao što vidite nekih raznih boja. E sad ne znam tačno koji su to konci, da li su za vez ili su za goblen, tako nešto, uglavnom oni malo deblji. I kupila sam raznih boja i kupila sam neke kao cirkone koji se našivaju na to, ne znam da li vidite, kao neki šljašteći, ali uglavnom lepo će se slagati uz te narukvice. Pa ako vas zanima kako to da napravite, nastavite da gledate video. Evo ovako, bitno je da rasporedite konce po bojama, znači žuta ide sa spoljašnje strane, pa dve zelene sa spoljašnje, pa ove ovako sa spoljašnje. Znači pravite raspored kako god vama odgovara, ja vam pokazujem po meni komplikovaniju i lepšu varijantu. Zatim ovako uzmemo ih sve za ovaj vrhić, sve ih uzimamo tako i sam početak narukvice je najbitniji. Nije uopšte komplikovan, jako je jednostavan. Znači ovako, uzmete, zavrnete i napravite jedan mali čvorić. Znači da imate otprilike ovako da vam prođe prst. To je najbitnije. Znači ovako, prođe vam prstić tuda, to je to, i rasporedite kao što smo onako na početku rekli. Zatim zihernadla, bitna stvar, uzmete zihernadlu, probodete kroz jastuk, kroz to, da vam se ne bi mrdalo i da biste imali oslonac kako da krenete da pravite. I to je to, znači sad krećemo ovako spoljašnje, idemo, znači ove tri su nam jedna strana, ove tri su nam druga strana. Uzimamo žutu, žuta je prva, prebacujemo preko zelene, vidite, preko zelene, ispod i pravimo čvorić. I tako dva puta čvorić. Zatim idemo preko roze, crvene, ne znam nijako je ovo boja, isto tako, dva puta. I to je to, žuta nam ostaje ovdje u sredini. Sad krećemo sa ove strane, znači uzimamo žutu i zelenu i ovako, znači preko zelene, pa povučemo i ovako, na gore, op. Zatim opet, dva čvorića, to je to. Preko roze, jedan, dva. I sad ove dva su nebitne zato što žute, pa nebitno, mislim ove su žute, možete kako god, bilo koje strane. I to je to. Idemo dalje. Zelena kreće, znači zelena ide preko roze, jedan čvorić, drugi čvorić, preko žute, op, jedan čvorić, drugi čvorić i ostaje nam u sredini. Zatim idemo opet sa ove strane, znači zelena preko roze, jedan čvorić, drugi čvorić, preko žute, jedan čvorić, drugi čvorić i opet dolazimo do dve zelene, kažem nebitne zato što obe su jedna do druge, pa nebitno koja će s koje strane. Zatim sad nam je roza prva. Roza preko žute, jedan čvorić, drugi čvorić,
preko zelene, jedan čvorić, drugi čvorić. Zatim opet s ove strane, roza preko žute, jedan čvorić, drugi čvorić, preko zelene, jedan čvorić, drugi čvorić. I opet imamo ih jednu do druge, dve roze. I to je to. I tako sve do kraja. Znači evo, krupno da vam pokažem. Zelena preko roze. Gurnete je ispod. I napravite čvorić. I tako dva puta, ja sam već jednom odradila. Evo sad opet preko žute. Provučete je ispod. I jedan čvor, isto tako, opet. Drugi čvor. I to tako ovako izgleda. I sad ću ja ići do kraja, pa ćete vi vidjeti kako to izgleda na kraju. Evo ovako, ovo je kraj. Ja ću sad ovdje krenuti da pletem jednu kikicu od ova 3 dela. I tako ispletete otprilike koliko mislite da je potrebno. Znači baš otprilike da bi, ali po meni je duže, po mom mišljenju je bolje da se isplete duža kikica, jer nikad se ne zna kakav je čiji zglob, da li nekom odgovara veća, manja, tako da bolje da je veća, lako može da se skrati. A kratka teško može da se produži, tako da bolje napravite dužu kikicu. Došli smo do kraja kikice. Ja sad uzmem ovako dva od, na primjer, ovog zelenog i uzmem da vrtim preko ovog. I tako vrtim otprilike 3, 4, 5, 6 puta. I krenem da zavežem čvorić sa, na primjer, ovom roze. Znači uzmem ovu roze i ovu zelenu što sam vrtela. I tako zavežem čvorić. I to vam je kraj narukvice. Op. Malo je komplikovano, ali nije strašno. Pipljivi poslovi i ovo. To je to. I tako isto 2-3 puta. Da budemo sigurni da je narukvica vezana čvrsto i da neće nikud da ide. To je to. Ostatak normalno odsečemo makazicama. I to je to. Evo ovako izgleda finalni proizvod. To vam je lepa božićna novogodišnja narukvica. Ja sam tu našila i neke cirkone, ali ako ste kreativni možete i da nalepite ovako neke cirkone, ružice, šta god imate kući ili šta god nađete kod Kineza. Uglavnom, to je to. Ako vam se ovaj video svidio, obavezno ga lajkujte i šerujte. I obavezno lajkujte i našu stranicu koju ćemo ostaviti dole u opisu videa, Look Beauty and Fit. Tako možete da pratite sva dešavanja na našoj stranici i YouTube kanalu. I to je to. Vidimo se u nekom sljedećem videu. Ćao!